Dođi, de, ovamo, ljubavniče, dođi. Stani ovdje. Još jedan sukob sa zakonom. Ima sa zemljom da te sranu, misli čuo? Šta ti je, bre, Bogolju? Da skuvam ja tri kafe da mi lepo ovo proslavim. Šta da proslavimo? Jede, ne radi ništa, pobesneo. Pa još nožem na žensku, sram te bilo. Sram te bilo. Kojim, bre, nožem, ćale, šta ti si čuo advokaticu? Da. Ma za ove pare i ja ću da trtljam, što god hoćeš, pogledaj, molim te, koliko me košta kada neko hvali. Prešti meni ove pare, pa ja ću ti ko. Udmo ti, ja hvalim, nema problema. Čekaj, Bogoljube, pa i sud je rekao. Ma sud može da se prevari, ali ova moja nošnja nikad. Ovaj klipete zlo.